Čeđi? Gle baba šta radi. Tako je viteže. I ti ćeš biti. Ajde, 3%. Daj bre! Baba, daj će ti. Kako ste vi? Ja? Da. Mi smo iz televizije. Stanite, Stanite, mi smo iz televizije Kragujevac. Izaći ćete na TV. Izaćete na TV. Večeras u 7 gledajte. Večeras na TV. Vidite, ali ja nisam od ovo. Ja sam pošao da se uriniram. Hoćete malo traje? Stvarno, hoćeš ti jevrika vodi zub. Stanite! Pa nemojte da vas jurimo, mi moramo da vas snimimo. Može jedan intervju? Intervju jedan. A što sutra? Sutra ne možemo, Evo, večeras ispitajte ga, evo, pitajte ga. Koliko imate godina? Ja. Da. Ja sam Sava, Savano. Daj, bre, daj mi. Sava Savano, to uvijek ne... 300. Neću da vas zovemo Sava Trava. Sava Trava. Ma ja sam Ti si Sava na... BMW. Pa ido.